Danas ćemo praviti pečeni krompir sa slaninom. Najprije ćemo krompir da stavimo koji smo na rende izrendali tanko, po tome pirinač, luk. U krompir ćemo staviti začin i izmešati. Tako. I kad to složimo, dođe najprije krompir, pa to složimo, gore opet krompir, zalijemo sa vodom u koju smo stavili brašno. I to prekrijemo folijom i stavimo da se peče na 180 stepeni. Ćemo još začina u vodu. Krompir nismo solili jer i slanina će biti malo slana. Začin i crvenu papriku. Sad ovom smesom ćemo preliti krompir, poklopiti folijom i staviti da se peče. Ovo smo pekli 50 minuta na 180 stepeni i sada ćemo staviti slaninu. Gore nećemo više poklopiti sa folijom, bit će otvoreno i stavit ćemo da se peče još u revnu. Tako. Krompir se pekao sa slaninom još 20 minuta ovako otklopljeno i sad je jelo gotovo.